stvari mogu ti reći da sam ovaj, s te strane i uplašen, znaš. S koje? Pa sa te strane da ništa neće od toga ispasti, znaš. Aha. Ovaj, zato što jebi ga, znaš, jedino kuća nema ego, jel? Ali ovaj... Hoćete će... taj novi album da pravite sa mnom ili bez mene? Pa bez tebe. Bez mene? Što se mene tiče. A zašto? Pa zato što nemam nameru da se vraćam na, na stare. Ja više nisam tamo da ti mene trebaš. Pa znam, ali... Ne vidim, ne vidim uopšte da možemo ništa da radimo zajedno. Zato što, ovaj, prvo što mene zanima je, je muzički deo, najviše. A u tome, mislim, zaista ne možemo da... Ovaj, još solisti? Sa te strane, a s druge strane, tekstualno, znaš, ne znam sad u kojoj ste fazi pisanja tekstova je to, ali... Ovaj, pošto sam sam rekao da opet treba protiv sistema, znači, ne. Ne, zaista. Može da se zajebavamo neke ovo popularno sad kako nazivaju projekte, ali neki ovaj rad ne. Tako da... Ozbiljniji misliš ono koji bi mogo da ugrozi nekoga ne dolazi obzir? Pa ne, ne, ne. Pa pitate koji su ovo? Ma to su otkačeno prikačeni. Juka se prikače za muziku. I otkače se totalno uz pjesmu. To vam je grupa rock and roll. Napred u prošlost! Šta ti misliš, kako će se sad ovaj tup razvija dalje? Šta će to se dešava? Uopšte ne razmišljam o tome. Ne? Ne. Zato što mi smo počeli da radimo neke nove pesme pre jedna godine. To ali, eto, počeli smo i nismo ništa radili. Ti, Đavo, šta ti misliš? Pa znaš šta? Ja mislim, u stvari, s obzirom da vreme, završio, da vreme zbog ide o... Tekstova. Da. Mi nemamo tekstova, jebi ga da bismo... Vreme ima ide, tu muzike i huhu, jebi ga. Pa znaš kako, vreme ide, a kuđe dalje, dalje lenj. I uvek će naći razloga da ti kaže da nešto ga sprečava u tome. Pa te ja sam rekao šta mene sprečava. Što nemam tekstova, jebi ga. Ali imamo tekstova i nemamo tekstova. Mislim da... Svo ovo čekanje na njega, što radi, ovaj se previše odužilo i previše sam vremena dao na čekanje. Tako da, s moje strane, ja mislim da treba samo da osetim, a mislim da će to dođe jako brzo, znači ili ili. Znači ili radimo ili ne radimo. Ako ne radimo, onda možemo ovako da se vučemo ponekad negde nešto da odsviramo čisto zbog nas da se zjebamo kao što i sad radimo. Pa Darko ima plan. Pa? Znači Darko ima plan. Znam da ovo je vezano samo za neke novo, iz, novo izdanje, ali... Ali ovaj, sad... ja imam plan, znaš. Šta je banatski trougao?